Evo, meni ostaje da čestitam nagrađenima, svima koji su dobile nagradu i za kratku priču i za izdavaštvo, da čestitam izlagačima, da se zahvalim medijima koji su imali vrlo prisutnu ulogu ovih dana preko izveštavanja oko sajma knjige i grafike, da se zahvalim naravno i organizatoru Domu kulture i publici kojim je sve ovo namenjeno. Brojke koje kazuju sledeće, da je bilo 10.000 posetilaca, da je ovo 15. sajam knjige i grafike, da je bilo 370 priča koji su konkurisali za nagradnu najbolje kratke priče, da je bilo 13 promocija, što je skoro dve dnevno, kazuju da ima publike u Pirotu, da je sajam knjige i grafike potreban Pirotu i da će sigurno još dugo, dugo živjeti u Pirotu. Dakle, svima vama se zahvaljujem, na ovaj način je zatvoren ovogodišnji sajam knjige i grafike, a počinju pripreme za 16. sajam. Pa se vidimo sledeće godine. Hvala vam.